a nekoliko hiljada vozila čekalo je na granici za ulazak u Srbiju, jer Agencija za bezbednost saobraćaja skoro mesec dana nije izdavala uverenja za ispitivanje vozila od kako je sada već bivšoj VD direktorki Jasmini Milošević istekao mandat. Sada je izabran novi VD direktor Duško Pešić, pa smo ga pozvali u naš jutarnji program da proverimo da li je ovaj problem rešen. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da kažemo, vozila sada ponovo ulaze u Srbiju. Da li sve funkcioniše onako kako je predviđeno? Funkcioniše sve kako je predviđeno. Taj vakum koji smo imali i zastoj vrlo brzo je rešen imenovanjem novog direktora. Bukvalno proces je od negde od 8. do 11. decembra. Svi ti zastoji i vozila koja su čekala na registraciju su, da kažem, realizovana i kolege koje su radile u sektoru za vozila su za to vreme, bez obzira što nije bio direktor agencije, odnosno nismo imali imenovanog direktora, su predano i odgovorno radili svoj posao, tako da su bili predmeti svi obrađeni i onda nakon imenovanja direktora jednostavno procedura je bila vrlo jednostavna i u roku od 3 dana rešili smo sve zahteve, negde oko 15.300 vozila iz uvoza je registrovano i, da kažem, odštampana su uverenja i poslata vlasnicima i negde oko 2.300 vozila na kojima su rađene prepravke. Ono što takođe mogu da kažem u ovom trenutku jeste da taj neki period obrade koji je ranije bio 3 do 4 dana, u ovom trenutku i ovih nekoliko dana smo angažovanjem dodatnih kapaciteta uspeli da smanjimo, tako da bukvalno u roku od 24 sata kada građani podnesu zahtev, agencija reši uverenje, odnosno da odobrenje. I svi oni koji su čekali to vozilo i da ga registruju, da ga uvezu u zemlju, zapravo 12. novembra su sada svoje vozilo i dobili. Da, svi su dobili svoje vozilo, svi su dobili uverenja, a sada u poslednje vreme vozila koja su, da kažem, u poslednjih 7 dana, bukvalno jedan dan je čekanja na dokumentaciju. Čitav proces se ubrzao. Tako, ubrzao je se ceo proces. Ono što se zapravo desilo jeste da je nastao pravni vakum kada je bivšoj VD direktorki istekao mandat, jer nije imao ko da potpiše dokumentaciju zapravo. Tako, proces je funkcionisao, mislim, u tom delu da su kolege obrađivale zahteve. Jednostavno, zakonski mi nismo mogli da potpisujemo i da izdajemo ta uverenja. Onog trenutka kada je imenovan direktor, kad su zakonski uslovi stvoreni, mi smo krenuli sa potpisivanjem, odobravanjem i štampanjem zahteva. Tako da su svi građani koji su do tog trenutka čekali u periodu od 3 dana, znači od 18. do 11. decembra, dobili, da kažem, zahteve, odnosno poslati su zahtevi građanima da mogu da registruju svoja vozila. Ovde govorimo i o atestu. Zašto je on važan i šta obuhvata? Pa atest nam je izuzetno važan jer u stvari to nam je garancija da kada uvozimo nova vozila, da su ta vozila usklađena sa propisima Ujedinjenih nacija, sa propisima Evropske unije. To nam je garancija da vozila koja se uvoze kao upotrebljavana, da te prepravke neke na vozilima koje su rađene ili slično neće ući ako nisu s aspekta bezbednosti ispunjene. Takođe, vozila koja se kod nas prepravljaju tako što se ugrađuju različiti sistemi za pogon kao što su tečni naftni gas i slično, zatim prepravke u vidu zatamnjenja stakala, ugradnja kuke i slično. Dakle, sve te prepravke garantujemo da su urađene izradom atesta, garantujemo da su one s aspekta bezbednosti saobraćaja korektne i da to vozilo sa takvim sistemima može bezbedno da učestvuje u saobraćaju. Ceo sistem u stvari jeste napravljen tako da sprečimo da se u saobraćaju pojave vozila koja iz nekog razloga ne ispunjavaju uslove za bezbedno učestvovanje. Da li je to zbog prepravki, da li je to zbog nadogradnje i ugradnje nekih delova, da li je to zbog toga što takva vozila nisu prilagođena propisima Evropske unije i našeg tržišta. U sistemu bezbednosti saobraćaja vozilo je prepoznato kao jedan od 5 stubova bezbednosti. I u nekom ranijem periodu upravo iz tih nekih razloga su nam se događale saobraćajne nezgode. Dakle, imali smo različite prepravke na vozilima koje nisu bile kvalitetno urađene, koje nisu bile stručno urađene. I onda smo imali različite, recimo, neke dodatke gde su takva vozila znala da izazovu saobraćajnu nezgodu sa pešakom, da povrede pešaka, da nekada i da pešak smrtno strada, biciklistu, motociklistu. Zatim i sama ta vozila, zbog tog nekvalitetnog i nestručnog rada, su znala da naprave propust
Dakle, da propust saobraćajnoj nezgodi bude to što je vozilo tehnički u tom trenutku bilo neispravno. Dakle, neki otkaz u tom trenutku ili otkidanje nekog dela vozila, pa to vozilo pređe u suprotnu traku i dođe do saobraćajne nezgode. I zato je zapravo neophodno ispitivanje takvih vozila. Da li su uvedene neka nova pravila kada je reč o homologizaciji vozila i atestu? Pa, procedure koje smo mi napravili pre nekoliko godina su i danas važeće procedure i to su procedure gde je naš tim stručnjaka iz agencije konstantno prati međunarodnu regulativu, prati zakone u Evropskoj uniji, domaće zakone, domaće propise i stalno imaju ta neka sitna usaglašavanja sa tim propisima, kao i usaglašavanja koja se odnose na kvalitetniju primjenu tih propisa. Dakle, neke sitnije izmene, ali one procedure koje smo postavili pre par godina, one su te koje funkcionišu i za sada mislim da one daju i tekako rezultata, jer sve manji broje, da kažem, vozila na putevima koji ne ispunjava te uslove s aspekta bezbednosti saobraćaja. Mi smo došli do jedne informacije prema kojoj one lica koje su više puta napravila ozbiljan prekršaj u saobraćaju moraju ponovo da polažu vozački ispit i navodno 22 imena se stalno ponavljaju. O čemu je konkretno reč? Pa, stupanjem na snagu novog zakona o bezbednosti saobraćaja 2009. godine, definisali smo i kaznene poene i, da kažem, proces obuke vozača koji zbog velikog broja saobraćajnih prekršaja ili učestvovanja u saobraćajnim nezgodama, sakupe 18 kaznenih poena i gube vozačku dozvolu. Da bi ponovo bili učesnici u saobraćaju, da bi ponovo vozili, oni moraju proći seminar u Agenciji za bezbednost saobraćaja i polagati ispit. Dakle, ideja nam je da ti ljudi koji su izgubili vozačku dozvolu prođu kroz jedan malo teži sistem, da shvate i na taj način koliko je to opasno što oni rade i ono što je karakteristično, recimo, za ovih 8 godina od kada je uspostavljen sistem i od kako sistem funkcioniše, više od 30 osoba je dva puta izgubilo vozačku dozvolu i dva puta je prolazilo, da kažem, sistem obuke. Za ovih 8 godina negde više od 8000 vozača je prošlo kroz seminar i izgubilo je bilo vozačku dozvolu i kroz seminar i ispit nazad steklo pravo da upravlja vozilom. Tako da je održano preko nekih 700 seminara, a ono što je recimo karakteristično jeste i da u tom broju vozača koji su izgubili vozačku dozvolu jeste i jedan broj doktora nauka. Čak 7 doktora nauka imamo koji su se nesavesno ponašali u saobraćaju. Još jedan zanimljiv podatak je recimo da je 98% su muškarci ti koji čine te najteže prekršaje i izazivaju te najteže saobraćajne nezgode. Eto jedne pohvale za dame u ovoj situaciji. Naravno. Kakva je situacija trenutno na putovima Srbije kada je reč o bezbednosti u saobraćaju? Na nekoliko desetina hiljada vozila je prošlo kroz našu zemlju u proteklih nekoliko dana. Uglavnom su u tranzitu. Tako je i tu je jedan problem koji se javlja, jeste ovo čekanja na granicama gde vozači idu na neke duže relacije i onda to iscrpljivanje na granicama je dodatni problem. I onda kroz našu zemlju kad prolaze oni su već i tekako umorni. Tako da negde jedan od razloga za nastanak nezgoda u ovakvom periodu jeste umor kod vozača koji se pojavi. Zatim, ovo lepo vreme koje nije karakteristično za ovaj period vremena je na naše puteve i učesnici u saobraćaju danas su i, da kažem, pešaci i neke ranjive kategorije, biciklisti, motociklisti, koji nisu inače karakteristični za ovaj period godine, pa i njihovo povećano učešće i povećan rizik od nastanka nezgoda sa njima. Generalno, negde smo, kada se pogledaju podaci o nezgodama, približno isto je stanje kao i prošle godine. Mesečno negde u zimskim mesecinama oko 40 ljudi smrtno strada u saobraćajnim nezgodama. Posebno je, da kažem, nebezbedan ovaj period od nove godine pa negde do posle Božića, do 10. januara. Dakle, tu, pored toga što imamo ljude koji dolaze iz tranzita, znači veliki obim saobraćaja, imamo i naše ljude koji idu na planine, idu na zimovanje. A tu je i vožnja u alkoholisanom stanju svakako. Tako je, ovo je period praznika i za razliku od nekih prethodnih godina gde smo imali veliki broj slava i posete i koje su negde rizik da se takvi vozači pojave u saobraćaju posle slava, ove godine je to malo manje, mada
i dalje imamo određeni procenat vozača koji se pojavljuju u saobraćaju u alkoholisanom sustanju. Šta možemo da uradimo po tom pitanju, osim apela, to radimo svake godine? Hoće li kazne možda biti rigoroznije za vožnju u alkoholisanom stanju konkretno? Kazne su već i tekako dobro postavljene i već sa preko 0,5 kaznenih poena, sa preko 0,5 promila vozači imaju, dobijaju zabranu upravljanja vozilom, dobijaju kaznene poene i slično. Sa preko 1,2 promila ide zadržavanje do 24 sata i tako dalje. Tako da i te kako je zakonska regulativa kada je u pitanju alkohol i kaznene odredbe dobro propisana i dobro odmerena. Ono što je negde značajno i što moram da istaknem jeste rad Uprave saobraćajne policije. Dakle, u poslednje vreme prosto takav je svest kod ljudi da oni koji žele da popiju i da voze, otprilike su shvatili da će ih neko zaustaviti i kazniti. Dakle, svest je kod ljudi se promenila u tom nekom delu, jer je rizik od kazne i zaustavljanja i kažnjavanja i tekako povećan. Pa u tom smislu i manje ljudi su spremni da sednu za volan ako su popili. Ono što je negde karakteristično i za nas i za uopšte nas kao naroda, evo i pre nekog vremena smo sproveli jedno istraživanje, da mladi ljudi, za njih je normalno da popiju 2 do 3 čašice i da sednu za volan. Dakle, ne smatraju to bitnim. Izuzetno je važno i najmanja količina alkohola degradira vozačke sposobnosti. Ali svakako treba osmisliti način da se i tome stane na put, jer bezbednost u saobraćaju je najvažnija, čuva mnoge živote. Hvala vam na ovim informacijama i na razgovor. Hvala i vama na pozivu.